Dobro i vredno rade i povećanje i azbest i to će se zahvaliti našim kineskim i zahvaliti prijateljima u velikom angažmanu, u velikom trudu. Mi smo imali na području obilaznice i povezano bez ovog problema. I naravno, tim problemima kada govorite... Ali ono što jesu objektivni problemi, imali smo baš ovde jedno divlje romsko naselje koje smo pokušali i uspeli na jedan veoma pristojan način, civilizovan način, bez velikih problema i poštujući i dostojanstvo tih ljudi, da te probleme rešimo, da očistimo trasu i da počnemo da gradimo. Da ostalo nam je još jedna ili dve kuće da završimo za eksproprijaciju, dakle ovde na glavnom objektu na putu ka Bubanj Potoku i to se radi i bit će završeno u narednim danima. Ono što je za nas važno, to je da je ova obilaznica žila kucavica, ne samo za Beograd, već za celu Srbiju. Možda i najvažnija putna komunikacija o kojoj se ne priča mnogo, ali koja rešava problema, bezbroj problema i Beograđane, ali ne samo Beograđane, već sve ljude u Srbiji. Ako hoće da idu na Niš, nemojte kamione i ne možete da prolazite kroz centar grada, idete okolo, ali ćete imati dobru komunikaciju i mnogo brže izaći na taj autoput. Isto ako hoćete na Miloš Veliki, možete. U budućnosti kada budemo uradili, ostaje nam da radimo taj sledeći sektor prema Vinči, prema Leštane Vinča, dakle, i most preko Dunava ka Pančevu, a već završavamo projekat autoputa i ka Vršcu, radit ćemo i autoput ka Zrenjaninu, dakle moći ćete sve da pokrijete ili brza saobraćajnica ili autoput ka Vršcu. Autoput. Ok. Lepo je da projektujete, samo se uvijek pitam razmišljate li ko će da plati. Ali dobro. Valjda je to nekog drugog posao. U svakom slučaju, pošto nisam siguran, mnogo volim Vršac, ali nisam siguran da imamo dovoljno ljudi i dovoljan broj putnika za to, posebno ako Rumuni ne budu gradili sa te strane autoput. Svejedno. Dakle, u svakom slučaju mi tu obilaznicu moramo da izgradimo do kraja. To je novih gotovo milijardu, ali je važno da ovo završimo i ovu obilaznicu do Bubanj Potoka završit ćemo do kraja marta, a sad da li će moći da bude ranije, ja bih voleo i zato sam zamolio naše prijatelje iz Azerbejdžana i Kine da pomognu po tom pitanju. Ja znam ranije kada sam ih molio da to urade, oni su to uspevali da učine i beskrajno sam im zahvala na tom angažmanu i na tom poštovanju koje pokazuju prema srpskoj državi. Za nas od presudnog značaja u ovo teško vreme u Evropi i svetu je da nastavimo da gradimo, da nastavimo da radimo. I moja najvažnija poruka danas, Srbija mora da radi, ne da čeka, već da radi, gradi, posvećeno, da gleda u sebe, da razmišlja o sopstvenom razvoju, o svojim ljudima, o svom napretku, o svemu onome što možemo da učinimo za svoje građane, jer ne može da bude povećanja ni plata ni penzija ukoliko zemlju ne gradimo i ukoliko zemlja ekonomski napreduje. Zato je od presudnog značaja za nas da ovde nastavimo svoj posao na mogući način i to da ga radimo tako da budemo ponosni i na sebe, na sve građane koji su ovome doprinali i da se ti rezultati vide. Uskoro ćemo obilaziti Moravski koridor i Požarevački, odnosno Dunavski koridor i mnoge druge putne pravce u Srbiji. Verujem da ćete rešiti probleme i za trasu Kuzmin-Sremska Rača sa Turcima, tako da polako ćemo da privodimo kraju i ova i sledeća godina. Verujem da do početka sledeće godine možemo da završimo i put do Požege. To je onda veliki posao u Srbiji urađen. Onda je to drugačija zemlja, drugačija Srbija od one kakvu smo nasledili i na ponos svim građanima Srbije. Izvolite ako imate pitanja. Neša Došvi, Studio B.
Gospodine predsjedniče, u Srbiji generalno nemamo problema s nestašicama, osim ovoga što se pojavljuje sa šećerom. Otprilike se ponašamo kao da imamo posle stičanice, pa imamo kolače, torte, počitave dane. Možete li da umirite građane da prosto za tako nečim nema potrebe? Nema potrebe i završeno je to. Već danas u najveći broj radnje stigle dodatne količine, 260 tona. Spremili smo i još 250 tona, sad jedino ako će baš neko samo šećer da jede, ništa drugo, ali ni sa tim neće biti problema. Nemamo mi problema sa količinama šećera koje imamo. Imali smo problema sa jednom firmom iz Kolubarskog okruga, sa jednim tajkunom i sa još nekim ljudima koji misle da je vreme da nekim kamatarima, koji misle da je veliko vreme da zarade ogroman novac, ali bavit će se svim tim i Bezbednostno informativna agencija i naši državni organi i građani će imati više nego dovoljno šećera, brašna, soli, ulja, svega tako. Imali smo čak i za neke druge namirnice pokušaj istog tajkuna koji je nešto otkupio misleći da može takođe da vara državu i da u teškim uslovima teške krize izbegava obaveze koje postoje, ali sve uspevamo da završimo i ljudi ne treba da brinu. Dakle, mi imamo tolike količine da možemo da intervenišemo u svakom trenutku. Ja sad jedino što molim ljude, nemojte baš da ređete po 100 kila svega, morat ćete da bacate tu hranu, besmisleno je. Kao što su mnogi ljudi bacali brašno, ne može brašno da stoji godinama, znate. Prosto, ili mora da stoji u posebnim uslovima, tako da molim ljude samo da kupuju ono što im je potrebno, ništa više od toga. Ali bit će sve u redu. Izvolite. Poštovanje, Dijana Stojanović, televizija Pink. Predsedniče, opozicija tvrdi da ćete da uvedete sankcije, pa da li ćete i da li očekujete napade od istih tih ljudi ako ih ne uvedete? A drugo, nastavljaju se svakodnevni napadi iz Hrvatske. Juče je predsednik Milanović napao i premijerku Anu Brnabić, pa da li je to Srbija dirnula u osinje gnezdo podizanjem optužnice protiv njihovih generala? A evo, zanima me i vaš komentar. Na društvenim mrežama se pojavila fotografija maturanata i Slavonskog Broda koji sve sa profesorkom hrvatskog jezika u maskirnim pantalonama šalju ustaški pozdrav. Hvala. U ovom trećem nemam nikakva saznanja i ne znam da li je stvarno ili je fotomontaža, tako da ne bih želao da komentarišem i uveren sam da će i organi vlasti i ljudi u Hrvatskoj znati da preduzmu šta je potrebno. Fašizam je teška bolest protiv koje moramo da se borimo na svakom mestu i verujem da ćemo ukazivanjem na to kakva i kolika je to pošast bila, ali ne umanjujući mogućnost njene obnove takve bolesti danas u Evropi i svetu, da sprečimo da se to dogodi. Što se tiče pitanja uvođenja sankcija, da se ja našalim malo sa vama. Mi imamo toliko Baba Vangi. Ja sam znao da postoji jedna Baba Vanga. Živela je u Bugarskoj. Ali mi na političkoj sceni Srbije imamo toliko Baba Vangi. Da mi je neko pričao, ja to ne bih nikada poverovao. I svaki dan se bave samo proročkim poslom. I svaki dan se bave glupostima. I svaki dan pričaju gluposti. Prvo su govorili kako su protiv sankcija tokom kampanje, dok sam ja ćutao i vodio odgovornu politiku. Ovi drugi su vriskali protiv svega, pošto im je lako, može im se. Znate, ne moraju da odgovaraju za ovaj put, ne moraju da odgovaraju ni za što. Ne moraju da odgovaraju za to kako će da bude plaćeno Kinezima i Azarima. Baš ih briga. Vodiš politiku, sediš u kafani, popiješ pivo i kažeš šta hoćeš, kako hoćeš. A onda su posle izbora promenili politiku pa kažu da su za sankcije. A neki drugi koji kažu da nisu za sankcije, kažu da ćemo da ih uvedemo. Vi više ništa ne razumete, vi više ništa ne znate. A mi i dalje imamo istu poziciju kakvu smo imali pre 90 dana. Jedina zemlja u Evropi koja ima potpuno istu pravičnu poziciju i poziciju koja je usklađena sa najvišim nacionalnim i državnim interesima Republike Srbije. To je pozicija ozbiljnosti, pozicija odgovornosti. To je pozicija poštovanja međunarodnog javnog prava. I to je srpska pozicija. To što se ja ne busam u prsa,
i ne držim herojske govore kao što ih one drže svakog dana, već razmišljam o tome koliko nas košta kilometar puta i gde ćemo moći da nađemo novac za to i kako da obezbedimo da imamo dovoljno svega što nam je za taj kilometar puta potrebno, da nam ničega ne nedostaje. E, to je već druga stvar, ali ona pokazuje razliku u posvećenosti i odgovornosti i svemu drugom. Narodu našem, da kažem, ponašamo se veoma odgovorno. Nisu nam potrebna velika zaklinjanja. Od tih što se zaklinju, jedni drugima su se naverno zaklinjali do pre neki dan, danas najgore stvari jedni od drugima izgovaraju. I sve to nije važno. Hvala vam, vi svoj posao, samo malo manje da budete Baba Vanga, a malo više odgovorni političari koji ćete se baviti potrebama svog naroda, bilo bi dobro, onda bi vas i ljudi više cenili. Što se nas tiče, mi svoju politiku ne menjamo, vodimo je na ozbiljan način, odgovoran, a ljudi će na kraju da vide rezultat. Ne zaboravite da su oni već rekli 3. aprila uveče da ću da uvedem sankcije. I šta je bilo s 3. aprilom? A sad će 3. jun. Je li tako bilo? Tako da, šta ćete? Još jedno pitanje bilo, izvinite. Za Anu Brnabić i Hrvu? Pa dobro. Kad histerija nastane, onda tu argumenta ozbiljnih nema i kada vređate Anu Brnabić onako jadno i na ličnoj osnovi, onda mnogo više govorite o sebi nego o njoj. Ja mislim da je mnogo važno da se pokaže da ratni zločini ne mogu da ostanu nekažnjeni, a sve ostalo, sve te političke igre, vika, dreka, histerija, nikome nisu naročito bitne. To vam je politički folklor, nažalost. Izvolite. Poštovani predsednice, Televizija Pančevo i Dunav Televizija, da li činjenica da će obilaznica biti završena nakon 30 godina govori o ekonomskom napretku Srbije prethodnih godina i da li će završetkom obilaznice Beograd biti stavljen na zelenu agendu savremenih metropola? Hvala. Da, mnogo toga mi moramo da uradimo u Beogradu. Po pitanju i kanalizacije i svega onoga što nismo radili u prethodnim decenijama. Prvi put sa sigurnošću, ono što smo obećali, krenula je izgradnja kanalizacije na levoj obali Dunava u naseljima od Koteža, Borče, Ovče. Dakle, to su mnogo važne stvari za nas. To ljudima u centru grada nisu ključna pitanja, ali ovim ljudima, 100.000 ljudi, i više koji žive sa leve obale Dunava, je to od presudnog značaja. Tako moramo ceo Beograd da uradimo još mnogo toga. Naravno da je uspeh kada izgradite nešto što niko nije ni počeo da radi ili gradi u prethodnim decenijama, ali sasvim sve jedno, verujem da je naš posao da stvari guramo brže, da stvari guramo jače i da se borimo da to bude još uspešnije. Još nešto oko sankcija, pošto sam video da su neki poslanici, novi poslanici, govorili kako su na vlasti oni koji su 94. uveli sankcije Republici Srpskoj. Samo želim da vam kažem da lažu. Dakle, da lažu, pošto su tada, ili bar ja, koji sam tada ušao u politiku, bili smo apsolutno protiv toga, bili smo najžešći u opoziciji i nikada sankcije našem narodu nismo uvodili. Jesu neki drugi koji su naši partneri, ali to je već druga stvar. Samo da prestanu sa izmišljotinama, dakle neistinama i najogoljenijim lažima, ali i to valjda govori o njima, šta ćete. Za razliku od njih, nisam isporučivao ni Srbe u vrećama sa po kilo i dva ili 50 kila mesa Haškom tribunalu i tako dalje, tako da i da ne kažete da nismo imali takve naloge, imali smo ih mnogo i to pod oznakom supena, obavezujući nalog, pa to nismo morali da uradimo jer je naša država jačala, snažila samostalnost i nezavisnost. Tako da, ja mislim da i ljudi to odlično znaju. Izvolite, ko imaš nekako. Pa šta i kog ste pomenuli, kaže da će se uskoro od vas čuti spasiba na družbi. Hoće. Hoće, pošto ću uskoro da razgovaram, mogu da vas obavestim sa predsednikom Putinom. I mi uvek se pristojno pozdravimo, pošto on to spasibo na družbi ne zna ni šta znači. Niti zna i jedan jezik. Reč je o onom nesrećnom
Zvali smo ga, ali ne mogu. Ne priliči meni kao predsedniku, ne mogu sa prezimenom se setim, znam da je iz Demokratske stranke. Srđan Milivojević. Milivojević, izvinite. Tako da, ne zna oni jedan jezik, ne brinite. Da zna, onda ne bi tako nešto izgovarao. Ali evo da vas obavestim od onog njihovog osmeha i podsmeha kako neće biti razgovora, u nedelju u 11 sati imam razgovor sa predsednikom Putinom. Tako da, ne bih, da me niste pitali, da niste pomenuli, to ne bih vam čak ni rekao. I tako svaka priča, svaka izmišljotina, sve im padne u vodu, svaka laž im padne u vodu i baš ih briga. Sutradan nastave sa novim lažima. A narod mora da živi i da gleda ko je taj koji će da brine, koji će se ponaša odgovorno, koji će se ponaša ozbiljno. Tako da ćemo sa predsednikom Putinom, verujem da imam dobar, ozbiljan, odgovoran, korektan razgovor, govoriti o daljoj saradnji između Srbije i Rusije, o gasnom ugovoru, ali i o svim drugim pitanjima. A uskoro mislim da će biti važnih poseta i iz Evrope, sveta, Ruske federacije i tako dalje. Pošto mislim da samo u jednu zemlju mogu da dođu. Dok im ovi stručnjaci ne kažu spasiva na družbe. A pre toga da saznaju šta to znači. Izvolite ako imate još neko pitanje. Srećan rad vam želim i hvala vam najlepše. Samo da ja još malo pogledam ovo ovde ako vama ne smetam. Hvala.